bili i našeg programa Rastemo zajedno, odnosno Growing Together, koji predstavlja pomoć, odnosno podršku naše kompanije lokalnoj samoupravi i lokalnim partnerima u domenima obrazovanja, zdravstva i bezbednosti, a od skoro i ekologije i zaštite životne sredine. Dakle, ova podrška je podrška praktično svih zaposlenih, podizanju kulture i umetnosti u našem gradu, a samim tim i podizanju kvaliteta života u našem gradu, što je ključni cilj naše kompanije zajedno sa našim partnerima.